Pjesma se zove Festival dominacije. Forsiram, ne odustajem, do usijanja. Redovno kontrolišem krvnu sliku. Primam posetu, razgovaram sa novinarima. Pričam im o sreći, čekam da se okolnosti promene. Tada će reči biti tesne, šture i nedovoljne. Percepcija sreće, dominacija sreće. Izašao sam iz bolničke ustanove, poluotvorenog tipa. Pišem pesme, slikam. Izvodim performans, divljanje sreće, o kome pravim videozapis. Percepcija sreće, dominacija sreće. Zapis šaljem na konkurs u Meksiko i dobijam poziv. Ušao je u program festivala. Gledam sad neke filmove i zato zapisujem stihove.